Ajde ti ga podesi, ćeš da upališ ovaj. Pokojni deda i baba su ceo svoj život proveli u ovom poslu, postavili su osnove ovog posla, prošli kroz neka od najtežih vremena i velikih iskušenja koje su se dešavale u našoj istoriji, tako da sada imamo neku veću obavezu i prema njima da se ovaj posao nastavi i da ne gledajući samo na materijalne stvari, da se ova vrednost ove tradicije produži i prenese na mlađe. Prolazak svakog dana ovde ne može da se desi, a da ne svratim, da vidim kako momci rade. Pogotovo kad su preuzeli od oca radnju, onda nekako su mi, kako da kažem, prosto kao da su moje deca. To su nove sa ukusom jagode. Na mjeru može 100 grama da dobiju. Ovo miriše na med. Može, ovo jeste. Bilo je jako teških vremena, mora se priznati, kada je izgledalo da je potpuno nemoguće da će ovaj zanat preživeti i onda su se mnogi ljudi opredelili da prestanu da tu tradiciju čuvaju i da rade nešto što je bilo u tom trenutku lukrativnije. Mi nismo, zbog porodice i zbog svega, mi smo toliko duboko upleteni u ovaj posao da ne možemo da ga razdvojimo od privatnog dela života.